9 sati je i 14 minuta u ovom posljednjem satu našeg druženja jutarnjeg programa Nedremanje. Poželit ćemo dobrodošlicu Teodori Branković, muzejskom savjetniku, arheologu Narodnog muzeja Požarevac. Teodora, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Imamo temu i onako dobre i lepe vesti koje su obešle, čini mi se, pre nekih desetak dana požarevačku javnost, ljubitelje kulture, da je eto, konačno krenuo sa rekonstrukcijom muzeja kulturne istorije. I sada mnogi kada su čuli tu vest, a prethodno nisu pogledali sliku, zapitali se šta to beše, gde to beše. Eto sad hoćemo da razvijemo neke ove stvari koje čini mi se muče Požarevljane, ne znajući šta sve je pod kapom Narodnog muzeja u Požarevcu. Najpre to da pitam vas, zaposlen u Narodnom muzeju, pretpostavljam da vas je veoma obradovalo. Naravno, mi smo radili na tome i pokušavali na sve načine da dođemo i do sredstava i da animiramo javnost koliko je tom objektu neophodna kompletna rekonstrukcija i koliko je on značajan ne samo za Požarevac, već i za Braničevski region, jer takvih objekata je sve manje i nažalost usled toga što se vlasnici nemaju naslednike, ti objekti uglavnom propadaju. Njihova unutrašnjost ume da bude prava riznica, što se možda ne bi ni primetilo kada vi recimo prođete, vidite neku zapuštenu fasadu, automatski vi više o tom objektu ni ne razmišljate, osim samo se sklonite da slučajno neki deo te fasade ne padne na vas. E sad, ako je izuzetan primjer za ovo što ste rekli, neki objekat, onda jeste to objekat kulturne istorije, jer ko bi poverovao kada vidi od spolja nekada lepu fasadu, ali sada ruiniranu, da se unutra nalazi jedna dragocenost koju bi i mnogo veći gradovi poželi da imaju. Govorimo o tom oslikanom tavanu koji je tad bio delo stranih majstora. Govorimo četirigodišnja doba. Da, četirigodišnja doba u medaljonima predstavljenim. Da, jedna ogromna slika. I sad ne zna se, nažalost, ko je, ako sam dobro razumio, ko je autor, ali se zna da je iz inostranstva sigurno. Da, nažalost, autor je nam je ostao nepoznat, ali s obzirom da se ta tavanica nalazi u jednoj izuzetno bogatoj trgovačkoj kući, trgovci su bili ljudi koji su u tom trenutku dosta putovali zbog svojih poslova, a i finansijski su bili u mogućnosti da sebi obezbede određeni luksuz koji se ogledao u luksuznom nameštaju po kućanstvu, ali naravno i u tim nekim elementima kao što je ta oslikana tavanica u plavom salonu. Prosto oni su ulazili u bogate kuće u inostranstvu i videli su kako se tamo živi, pa su hteli taj delić tog ugođaja da prenesu i u svoje kuće. Eto, kao što ste rekli, nažalost, ime autora nam je nepoznato, ali mislim da to stvarno ne smeta kompletnom doživljaju i ugođaju kada vi uđete i podignete pogled i vidite potpuno nešto neočekivano, jer prosto i u nekim bogatijim kućama iz kraja 19. početka 20. veka prosto vi niste imali oslikane tavanice. Tako nešto, da. A to je negde ostalo i do dan danas i sada imućni bogati ljudi eto žele da, ali sad su to recimo bazeni unutra, ali ovo je jedno pravo umetničko delo koje je eto ta porodica prepoznala i požela da ima u svom domu. Sada da se malo podsjetimo i geneze tih događaja, to je porodica Trifunović, ako se sećam. Da. Pa kuće je pripadalo bogatoj trgovačkoj porodici, o tome se u principu dosta i pričalo u javnosti. Naravno, objekat, nismo rekli, nalazi se u Nemanjinoj broj 9. Upravo to sam htio, ljudi sad već vizualizuju. U Nemanjinoj broj 9, tako da većina naših sugrađana je sigurno prolazila tom ulicom. Fasada, bez obzira što je u nekom trenutku počela da se urušava, i dalje, ja mislim da je toliko lepa da privlači pažnju. Naravno, ta kovana kapija od kovanog gvožđa takođe privuče pažnju. Postoji i tabla na kojoj piše da je to muzej kulturne istorije. Inače, taj objekat je 1963. godine dat na korišćenje Narodnom muzeju Požarevac i u principu kao izložbeni prostor je bio predviđen. Tokom 65. i 66. godine rađena je restauracija, konzervacija nameštaja unutrašnjosti i prva izložba u tom objektu otvorena je 1967. godine, tako da se verovatno mali broj naših sugrađana seća tog perioda, i ta izložba je nosila naziv Enterijer građanske kuće 19. veka.
U jednom trenutku tu su bile i kancelarije za kustose, koji su, pogotovo etnologi, koji su obrađivali taj neki period, da bi u jednom trenutku objekat bio potpuno napušten usled nedostatka sredstava da se on obnovi. Naravno, bio je jedan pokušaj obnove koji je potrajao par godina, recimo u nekom periodu 2007-2008. godine, delimično je objekat obnovljen i napravljena je postavka u njemu. Radio je par godina, ali to je stari objekat koji prosto zahteva dosta ulaganja i što se tiče rekonstrukcije krova, fasade, tako da s obzirom da smo mi ustanova koja se finansira iz sredstava grada, mi prosto nemamo svojih sredstava i bila nam je neophodna pomoć da bismo mi taj objekat mogli da vratimo u funkciju. Da, to nije bilo kakav objekat gde bi vi mogli da angažujete neke majstore da oni to malo poprave. Naravno. Nešto, to je sve pod strogim nadzorom Zavoda za zaštitu spomenika. Pretpostavljam da svaka cigla koja se tu pomeri, ovo mora da ima odobrenje te institucije. Svrha svake rekonstrukcije je da se i konzervacije, restauracije, da se to je svaki taj od procesa uradi u duhu u kome je već objekat je bio i napravljen. Naravno, bez konsultacije sa kolegama iz regionalnog zavoda iz Smedereva, mi prosto nismo mogli ni da pomislimo da nešto radimo. Naravno, konsultacije se vrše i sa konzervatorima, ali najvažnije od svega da je nama grad izašao u susret i da su i u gradu ljudi prepoznali razumeli naše potraživanje da se taj objekat stavi u funkciju i shvatili su koliko je taj objekat značajan ne samo za nas kao zaposlene u muzeju, već i za sve ljubitelje kulture i uopšte za jedan grad koji ima Požarevac, koji stvarno veliki broj turista i dolazi i dosta ljudi radi u inostranstvu, dovode svoje rođake, prijatelje, tako da je cilj svih nas da se prezentujemo na što bolji način i da ostavimo pozitivan utisak, da ljudi požele da ponovo dođu i posete određene objekte, bez obzira da li je to Narodni muzej ili je Galerija Barili, da li će da odu do parka da pogledaju Milošev spomenik, da odu na Tulu, prosto u jednom gradu je svaki spomenik značajan, svaka crkva značajna na svoj način i ima posetioci i publiku kako to želi da vidi i da sazna nešto više. Jeste, tu doprinosi vrednosti grada, jer kad vi vidite jednu takvu kuću, ne vidite samo kuću, nego razumete da je u toj kući živjela imućna porodica, pa da je bila razvijena i trgovina i da je bio jak centar i onda to eto, sve doprinosi tome da se shvati da je to grad. Požarevac nije od juče, što bi se rekao. Da, ima i dugačku tradiciju, u svakom slučaju vrlo značajni događaji su se dešavali u Požarevcu, evo pre par godina je bila i proslava 300 godina potpisivanja Požarevačkog mira, što je izuzetan značaj za istoriju ne samo Požarevca, Braničevskog okruga, nego i svih zemalja u okruženju. Da, i to je bilo dosta davno, ali može se razumeti da to bio događaj od svetskog značaja, su najveće svetske sile tada, kao kada bi se sada sreli, hajde da ne idemo previše u aktualne događaje, kada bi se sreli sada Sjedinjene Američke Države, Rusija, ne znam, Ukrajina, pa se eto dogovorilo o miru, to je bilo ekvivalentno tada. Upravo to što se tiče politike u Evropi, to je bio u tom periodu stvarno događaj od izuzetne, ne kažem, krucijalne vrednosti. Ovo, to jest važnosti. Naravno, evo što se tiče objekta o kome mi sada pričamo. Da, napravimo tur u jednu malu. Meni je interesantno nekoliko stvari, mi smo govorili već o tome šta sve podrazumeva raspored prostorija, imamo i neke skrivene prostorije. Da. Pa evo, recimo, kada vi prođete kroz tu kapiju od kovanog gvožđa, nailazite na stepenište koje vodi u prostorije koje je koristila porodica. Trenutno ne postoji ograda na tim stepenicama, moramo odatle da počnem, ali postoje elementi ograde izuzetno lepe, dekorativne od kovanog gvožđa, koji će biti iskorišćeni da se napravi replika ograde, eventualno da se i ti originalni delovi integrišu u tu novu ogradu, tako da će to dati potpuno neki drugi ugođaj kad se vi popnete i kad vas dočeka jedno stepenište sa raskošnom ogradom. Vi odmah već pretpostavljate, ako je raskošno napolju, šta nas očekuje unutra. Prostorije u tom prvom delu kuće koristila je porodica i tu postoji četiri veće prostorije i jedan hodnik. Znači, prostorije su bile radna soba, trpezarija, taj plavi salon, najreprezentativniji, spavaća soba.
To su bile prostorije koje je uglavnom koristila porodica. Naravno, tu se spisak prostorija ne završava. S obzirom da u drugom delu kuće postoje još 4 prostorije koje su uglavnom koristile posluga, tu su bile ostave, kuhinje i postoji još jedan ulaz ili izlaz, kako hoćete, koji je okrenut ka dvorišnom delu. Tako da je ta orijentacija porodica i gosti ulaze na glavni ulaz. Bili su odvojeni. Odvojeni, dok posluga koristi zaseban ulaz. Još jedna ovako zanimljivost, mislim najveća zanimljivost prosto kuće je svakako taj plavi salon, kome pomenuli smo oslikanu tavanicu, ali u tom salonu, zašto se on zove plavi, zidovi su tamno plavom bojom okrečeni i zidovi su dekorisani. Dekoracija je izvedena zlatastom bojom, takozvanim tim gumenim valjcima koji su imali određene dekoracije, tako da su i zidovi dekorisani, ali ne samo zidovi, već i taj brodski pod, on je takođe bio dekorisan, znači nije bio jednobojan kao što je u većini slučajeva, nego pod je bio u tom salonu, znači to je bio najreprezentativniji deo kuće gde domaćini uvode svoje goste i samim takvim jednim salonom, takvim ugođajem, kad posetilac, gost uđe, vidi pod, vidi sidove, tako, vidi plafon, on prosto zamišlja da se nalazi u nekom salonu u Evropi, u bilo kom gradu, upravo tako, a ne u Požarevcu. I onda odmah i ugled porodice u očima tih posetilaca gostiju rasti. Jasno, razumemo njihovu nameru. Da je sad ono što je meni bilo zanimljivo, je taj neki, a to je verovatno arhitekta, tako u dogovoru sa vlasnikom kuće napravio, neki prolaz koji se ne vidi odmah, već kao u onim filmovima imamo tajni prolaz koji zna samo onaj ko u toj kući živi. Da, recimo, evo kad vi izađete iz spavaće sobe i krenete ka tom delu koji koristi posluga, vi se nađete u jednom hodniku u kojem je jedna polica integrisana u zid, naravno sad nama se tu trenutno su se nalazile knjige stare, ali verovatno kad je tu porodica živjela, možda su bili njima neke dragocene stvari, neke ukrasi njima značajni, i sa obe strane te police se nalaze po jedna vrata i iza tih vrata se kriju zanimljivosti. Kada jedno vrata otvorite, vi stepenicama silazite u podrumske prostorije, kada otvorite druga vrata, vi se penjete na tavan. Tako da je to potpuno ovako meni... I to su znali za te prolaze samo ljudi koji tu žive. Naravno, u suštini, postoji i ulaz u podrum sa dvorišne strane. Znači, vi ste mogli da uđete iz dvorišta u podrum, naravno, regularno postoje vrata. Ali ove kada ste vi u kući, pa vam nešto zatreba. Iz podruma ili sa tavana, gde su u podrumu nalazile sigurno ostave ili na tavanu su bile i prostorije za poslugu, dve prostorije su adaptirane, što u tom vremenu bile za sobe, tu su verovatno posluga spavala, inače tavanske prostorije su izuzetne, prostrane, tako da je kuća baš bila funkcionalna za i kompletan ugođaj i funkcionisanje jedne porodice koja je recimo bila u tom trenutku među bogatijima u gradu. Da, i pretpostavljam ne samo u gradu, verovatno i u okolini. I u okolini, da, i sve te faze rekonstrukcije koje su prva od njih je već u toku, da, će dovesti tu kuću bukvalno u koliko god se to može, stanje kako je bilo kada je ona, kada je predat ključ u ruke, što bi upravo se reklo toj porodici. Pre par godina je urađen krov i urađeni su oluci, što je naravno krucijalno da objekat ne propišnje. I naravno da se oluci dovedu u takvo stanje da voda odlazi tamo gde je potrebno, ne da se sliva ni zidove ili da izlazi iz tih oluka, tako da je to urađeno, a ovi radovi su planirani da se odvijaju u 4 faze, kao što ste vi rekli, prva faza je već u toku i u ovoj prvoj fazi je restauracija i rekonstrukcija spoljašnjosti. Znači, spoljašnje fasade. U toku su ti radovi. U toku druge faze planirane rekonstrukcija i restauracija unutrašnjosti prizemnog dela, kompletnog. U trećoj fazi bi se pristupilo rekonstrukciji i restauraciji podrumskih prostorija i u četvrtoj fazi rekonstrukcija i restauracija tih tavanskih prostorija.
Kada se bude završio, naravno, planira se i nova elektroinstalacija. Da, sve ono uradi. Naravno, gromobran i sve što je neophodno za funkcionisanje i bezbednost jednog objekta. Onda se planira rad na konzervaciji tavanice. Najdelikatniji posao. Da, to će biti poslednja, da kažemo, faza. Paralelno sa kojom će se odvijati i konzervacija i restauracija po kućanstva. Očekujemo da uskoro bude raspisana javna nabavka za konzervaciju i restauraciju nameštaja i po kućanstva. Inače, imamo sreću da je veliki broj komada nameštaja sačuvan. Ormari koji su stvarno izuzetni, evo recimo možda bi svako poželeo da ima takav komad i u svojoj kući, kompletna spavaća soba koja je očuvana, trpezarijske garniture, radni stolovi, izuzetni lusteri koji mogu da rade i na struju i na gas, jer uglavnom su ti lusteri pravljeni da radili su na gas. Kada nije bilo elektrifikacije. Ali su u jednom postavu, u nekom trenutku oni su prilagođeni da mogu da rade i na struju. Jedna neobičnost te prostorije. Te kući izuzetni su lusteri, dekorativni i u odličnom stanju. Naravno, ogledala, satovi, razne komode, setovi posuđa, ukrasi, stare slike, tako da sve će se po fazama konzervirati, restaurirati onoliko koliko je neophodno i koliko zahteva svaki predmet. Jasno, ja sad zamišljam da nas sluša neki zainteresovani, da sad naravno to se nikada neće desiti, jer on je pod upravom Narodnog muzeja i pod zaštitom države, ali kada bi neko od imućnih ljudi poželeo da kupi ovu kuću, zaista teško bi bilo da je na tržištu nekretnina, teško bi bilo odrediti cenu za tako nešto. Pa, to je prosto neki objekat koji bi svako od nas poželeo. Mi zaposleni u Narodnom muzeju imamo tu sreću da možemo u tom objektu da provodimo vreme i da se družimo sa publikom. Naravno, šta je isto bitno pomenuti, izuzetno veliko i lepo dvorište. Pretpostavljam da će to biti uređeno. I dvorište će naravno doći na red da se sredi, dvorište koje pruža toliko mogućnosti za raznorazne sadržaje, ali da ne trčimo mnogo unapred, nama je drago što je objekat, što su krenuli radovi na objektu i što će taj objekat biti stavljen u funkciju na zadovoljstvo svih nas u Narodnom muzeju, čelnika grada koji su nam svesrdno pomogli i naravno da mi pružimo kompletan ugođaj našim posetiteljima, našim sugrađanima, Požarevljanima, ali naravno i ljudima koji dolaze u posetu Požarevcu. To je negde najveća vrednost, da. U suštini da i samo nismo pomenuli da su izuzetno velika sredstva odvojena, to je isto bitno pomenuti, 26 miliona dinara je odvojeno za radove, tako da je to stvarno izuzetna cifra i eto, radovi su u toku, tako da prva faza, sva sreća i vreme je dozvolilo da se radovi nešto mnogo i ne prekidaju, ali sada da mi ne napred pričamo koliko će šta trajati, možda to čak i nije bitno, bitno je da radovi budu urađeni kvalitetno i da objekat bude vraćen u stanje funkcionalno, da unutra kolege mogu da, recimo, nameštaj bude konzerviran i kad tavanica bude konzervirana, da mogu da vrate nameštaj po kućanstvu, slike i da naprave postavku koja će služiti na čast i muzeju i gradu. Jeste, i sad negde tumačim, eto, vaš izraz lica, teško me da sakrijete ushićenje, što bi se reklo, a i, eto, čini mi se da se lomite između onog da to što pre se stavi u funkciju, ali da, naravno, bude sve urađeno kako treba, nećemo sad licitirati datumima. Naravno, postoje neki datumi, ali to je sad sve u principu... Zavisi od mnogo faktora, ali opet, kažem, znam kada su restaurirale neke druge starije zgrade, onda se tek dođe do nekog problema koji nije mogao biti viđen u tom trenutku, pa se onda tu malo čekalo, namo i za fasadu gradskog zdanja. Tako da, eto, čekamo trenutak, mi ćemo sigurno ovde na Hit Radio saznati među prvima kada to bude bilo dato na upotrebu i to obavestit ćemo o tome naše slušalce.
eto recimo da imamo toliko vremena da samo još napomenemo neke od objekata koji su pod upravom Narodnog muzeja. Ja pretpostavljam da smo mnogi iznenadili da eto ta kuća u Nemanjinoj, rećemo Nemanjina ugao, Jug Bogdanove i Dunavske, eto čisto da vam damo tu vizuru, ima jedna pekara pored, dajde, da ne reklamiramo sada, da čisto ljudi shvate, kažete Nemanjina, mnogi ne znaju sad možda gde je to. Eto, iznenadili smo ih tom informacijom, a da ih iznenadimo još nekim informacijama šta je sve pod kapom ovaj Narodnog muzeja Požarevac. Naši sugrađani uglavnom vezuju naš glavni objekat, zgradu Narodnog muzeja sa Lapidarijum, koja se nalazi Voje Dulića, i još jedan objekat, galerija Miodraga Markovića, koja je izuzetno i sad postala posećenija, urađena je kompletna rekonstrukcija i tog prostora, tako da eto, mi se trudimo da svaki od prostora dobije određenu pažnju koliko je neophodno sredstava da se restaurira, rekonstruiše, tako da su ta dva prostora u Voje Dulića 10 i 12. Takođe imamo izložbeni prostor na Starom Korzou 14, Galerija savremene umetnosti, možda je ona najprepoznatljivija našim sugrađanima, solidna je poseta, izložbe se menjaju na dve nedelje do mesec dana, zavisno se od tipa izložbe, likovne izložbe, naravno ne samo likovne, mi ustupamo prostor i kolegama iz arhiva, biblioteke, imamo i tu neke kolektivne muzejske izložbe, tako da je i taj prostor vrlo atraktivan i na samom šetalištu. Imamo dva objekta na Tulbi, Etnopark Tulba i Šator Požarevačkog mira, tako da su i to, sad kad krene malo lepše vreme, eto, prilike da se naši posetioci i sugrađani prošetaju, da malo posede na klupicama u lepom okruženju, na čistom vazduhu, u zelenilu, i da saznaju nešto više. I naravno ovaj objekat u Nemanjinoj 9 koji je u rekonstrukciji i objekat u Nemanjinoj 33, kuća Dobrnčevih, u kome se takođe trenutno radi na postavci, tako da eto, kao što vidite, imamo dosta objekata na različitim lokacijama u gradu, ali s druge strane svaki od tih objekata je recimo na nekih pola sata laganog hoda od centra, zavisi kako ko je udaljen. Evo, mi očekujemo da nam iz štamparije stigne jedan veliki plakat koji će biti izlepljen kod našeg glavne zgrade sa fotografijama i adresama svih naših objekata, tako eto da podsjetimo naše sugrađane koje sve objekte mogu da posete. Jeste, pozivamo i ljude na individualne posete. Naravno, ali mi smo otvoreni svaki dan od pola 8 do 20 časova, subotom od 8 do 14, a nedeljom su posete na poziv i zakazivanje. Tako da smo uvek dostupni našim sugrađanima. Kao što rekao, i individualne posete, ali eto i naše udruženje i klubove po bilo kom osnovu koji se udružuju, eto, krstare po Srbiji pa posećuju drugim gradovima, nisu obišli sve objekte u svom, eto, organizujte se, dođite, najavite se ljudima iz Narodnog muzeja da eto pogledate, jer sam uveren da ima veliki broj Požarevljana koji eto nekako nisu našli vreme da do sada obiđu neki od ovih objekata. Svakako, ja kada sam video carski šator sa ovom novom postavkom i ovaj izraze lica ljudi koji su došli u naš grad, bila je baš neka poseta gde su bili zaista oduševljeni i pričom vaše koleginice i samom postavkom, pa a stavići da neko od naših sugrađana to nije video, zaista je greota. Teodora, hvala puno na izdvojenom vremenu, eto i mi jedva čekamo da se ovaj objekat o kojem smo govorili, Muzej kulturne istorije, da na upotrebu najpre vama, a potom i svim našim građanima, i da uđemo i da vidimo tu tavanicu kako izgleda. Hvala vama, evo nam je drago kad možemo naše planove i naše programe i uopšte objekte da bar na ovaj način predstavimo našim sugrađanima i očekujemo ih u našim objektima. Apsolutno, hvala puno. Sa nama je bila Teodora Branković, savjetnik, arheolog Narodnog muzeja Požarevac. Čuli ste sve, ako ste nešto propustili, vratite snimak našeg gostovanja na društvenim mrežama, naravno bit će i tekst na portalu hitradio.rs koji će ispratiti za tok ovog našeg razgovora, i sigurno sam da smo vam dali dobru ideju kako da eto, pod znacima navodnika, potrošite neko svoje vreme, obiđite jedan od objekata Narodnog muzeja Požarevac. 22 minuta ostalo do 10 sati, družimo se s vama još toliko, dakle 20 minuta, a potom sutra od 7 časova i 30 minuta. Prijatno.